21-godišnja A.N. iz Kovina uhapšena je zbog sumnje da je svojoj šestomesečnoj bebi davala antipsihotik, lek Onzapin koji služi za lečenje šizofrenije, da dete ne bi plakalo. Beba je u Institut za majku i dete dr. Vukan Čupić primljena u stanju katatonije, a majka bebe je uhapšena i određen je pritvor od 30 dana. Koliko je česta zloupotreba psihijatrijskih lekova, šta telu odrasle osobe, a šta detetu mogu da učine antipsihotici? Moja gošća na ovu temu je doktor psihijatar Irena Đorđević. Dobrodošli u 150 minuta. Dobar dan, hvala na pozivu. Jezivo je uvek kad čujemo ovakve vesti. I bilo je isto nedavno slučaj kada je detetu dadilja davala lekov za smirenje, pa je isto tako Tiršava to prijavila policiji. I sad, ajde da se fokusiramo zapravo na ovaj antipsihotik koji se zove Onzapin, je li tako? Da. Sad recite mi, što je vaša praksa pokazala, da sad ne pikiramo konkretan slučaj, uopšteno ljudi koji koriste ovakvu vrstu antipsihotika, da li su oni i na koji način podobni da funkcionišu u društvu? Podobnost da neko funkcioniše u društvu, odnosno kada govorimo o tome da li neko, konkretno u ovom slučaju recimo, da li je osoba mogla da razume posledice svog ponašanja. Jasno. To je nešto što se mora procenjivati od slučaja do slučaja. I to je pitanje za veštačenje. Zapravo to će procenjivati timovi ljudi, stručnjaka koji se bave konkretno time. Ali kada su u pitanju antipsihotici, ne znači da svaka osoba koja uzima antipsihotik nije podobna da funkcioniše na neki adekvatan način u društvu i ne znači da treba da bude nekako ograničena ono što mi zovemo poslovna sposobnost. Jasno, znači u odnosu, dakle, u zavisnosti od toga i kakva je dijagnoza i koja je doza, individualno ne znači automatski da ta osoba mora da bude hospitalizowana. Tako je, niti da bude hospitalizowana, niti da bude lišena poslovne sposobnosti. Konkretno... Ili roditeljske. Apsolutno. Dakle, radi se o tome da u ovom konkretnom slučaju, kada je u pitanju ovaj lek, on se između ostalog primenjuje i za lečenje skizofrenije, ali i za lečenje od drugih stanja, tako da ne mora da znači da je ova osoba bila u datom trenutku, odnosno možda nije procenjena kao osoba koja nije podobna za roditeljstvo, ali sad, mislim, s obzirom da je ovaj slučaj ovako delikatan i s obzirom na to da ovo što se dogodilo zaista vrlo zabrinjavajuće, to moraju zaista stručnjaci da procenjuju za konkretan slučaj. Dakle, nadležne institucije da se sprovede adekvatna istraga. Ali, evo, dete, beba od 6 meseci je dobila ovaj antipsihotik i bila je u stanju katatonije. Šta radi ovaj lek ovako malom jednom organizmu? Jasno je da je to izuzetno opasno i da ovakvi lekovi zaista mogu da izazovu i smrtni ishod ukoliko se ne primenjuju adekvatno, a posebno kada je u pitanju, posebno kada se daju deci. Tako da je ovo izuzetno opasno, naravno, to što se dogodilo. I ono što je mnogo važno kada su uopšte psihijatrijski lekovi u pitanju, s obzirom da znamo da su to lekovi oko kojih postoje najviše predrasuda. Sa jedne strane, postoje oni ljudi koji imaju velike predrasude da uzmu psihijatrijski lek i u situacijama kada im je potreban. I s druge strane, imamo one ljude koji uzimaju na svoju ruku i po sopstvenoj proceni. Jasne. Tako da, zaista, to su lekovi oko kojih je onako možda najviše predrasuda i o tim predrasudama zaista treba da razgovaramo. Možda iskoristimo ovo kao povod upravo da razgovaramo o tim predrasudama u vezi sa psihijatrijskom terapijom. Dakle, ono što je suština jeste da prvo psihijatrijski lekovi se isključivo uzimaju, kao i svi drugi lekovi u krajnjoj liniji, isključivo onako kako je lekar propisao. I ono što je jako važno, znači da se svaka promjena psihičkog stanja prijavljuje lekaru i da se onda na osnovu toga dalje koriguje psihijatrijska terapija. To je ono što je jako važno. Dakle, nikada se ne uzimaju na svoju ruku. U to uzimanje na svoju ruku pre svega se odnosi na lekove iz grupe anksiolitika, odnosno sedativa, koje se najčešće doživljavaju kao lekovi koji su eto tu nekako pri ruci da nas umire kad nam zatreba. Međutim, dugotrajna primjena anksiolitika može da pre svega izazove jednu povećanu toleranciju na njih, pa je onda prvo potrebna pojačana doza, onda oni ne deluju, onda se stvara obrazac zavisnosti.
zavisnosti. I ono što je problem, što oni dugoročno mogu da izazovu i kognitivno oštećenja i uopšte posledice za globalno funkcionalno. Osobe, na primjer, ako se uzme leka da toj osobi nije diagnostikovana nikako, da kaže, mentalni poremećaj ili duševna bolest, i ako uzme ovu vrstu psihotika, znači isto krajnja instanca može da bude i smrtni ishod, ali da može, rekli ste, i na kognitivne sposobnosti može da utiče. Koliko može da utiče na izmenu stanja svesti? U zavisnosti od toga koje se doza uzima. Tako je, da. Mnogo je, mislim, to pre svega zavisi koje se doza uzima, koji se lek uzima. U tom smislu je moguće da ima određene nus efekte ukoliko se ne uzima adekvatno u skladu sa onim što je propisano od strane psihijatra. Također, s druge strane, imamo, pored toga što postoje ljudi koji uzimaju na svoju ruku ove lekove, ima onih koji zaista su u potrebi da ih uzimaju, a ne uzimaju ih zato što imaju predrasude vezano za te lekove. Pa onda imate tu drugu vrstu problema. Tako je, to je onda druga vrsta problema. A opet, poenta je u tome da su to lekovi, kao i svi drugi lekovi, koji služe za lečenje. I oni, njihov cilj je da pomognu, da otklone simptome, da osobi bude lakše, da bolje, adekvatnije funkcioniše. I zaista je moguće da osoba uzima psihijatrijsku terapiju i da funkcioniše na jedan sasvim adekvatan način. Opet u zavisnosti od toga o kojoj, pre svega, koja dijagnoza je u pitanju, koje oboljenje je u pitanju, kakav je stepen funkcionisanja. Čak ni sama dijagnoza nije toliko značajna koliko nivo funkcionalnosti. I to se procenjuje. Znači, i to je nešto što se procenjuje. U zavisnosti od toga se inače i primenjuju određene odredbe, odnosno, recimo, malo pre smo spomenuli što znači lišavanje poslovne sposobnosti ili ograničavanje poslovne sposobnosti. Radi se o tome da se u stvari na neki način ograniče neke mogućnosti osobe. Recimo, potrebno je recimo ograničiti u domenu recimo kada je u pitanju najčešće, evo, ono što prvo bude, recimo, kada je u pitanju raspolaganje nekim novčanim sredstvima ili raspolaganje imovinom ili onda, ukoliko to bude rigoroznije, recimo, roditeljsko pravo se takođe odvojeno veštači ili, na primjer, kakva je radna sposobnost same osobe, znači koliko je moguće da obavlja svoj posao ili je potrebno da se eventualno prevremeno penzioniše. Ali opet sad, kad sve ovo govorimo, govorimo o osobama koje imaju, recimo, neka hronična duševna oboljenja koje ih u značajnoj meri remete u funkcionisanju i već su negde propraćena klinički i već je konstatovano da ne postoji adekvatno poboljšanje i da ta osoba ne može na jedan adekvatan način da funkcioniše. Da, i to se zavisi od toga. Tako da je to vrlo relativno. Bolest u pitanju, sve je individualno. Ali, doktorka, da vas vratim na ove onzapin, znači to što se čita po internetima, znači on služi za lečenje šizofrenije. Isključivo samo za šizofreniju ove služi ove leke ili zašto se koristi ove leke još? To je lek koji se koristi za različite psihičke poremećaje i u zavisnosti od doze on i ima različito dejstvo. Odnosno, on jeste antipsihotik, ali prosto u manjim dozama se nekada koristi da bi možda pojačao neki drugi efekt nekog drugog leka itd. Ima tu sada više uloga da bi stabilizovao negdje psihičko stanje. Znači ima različitih funkcija, odnosno u samoj upotrebi leka. Znači, on je moguće ga koristiti kod ljudi koji imaju različitu vrstu poremećaja, ne samo kod ljudi koji su obolili od šizofrenije. Kakvi su to poremećaje? Pa konkretno može da se koristi i kod osobe koja, recimo, ima određene poremećaje ličnosti, kod osobe koje imaju depresijski poremećaj, pa je potrebno da se negde dopuni to, kod osobe koje imaju bipolarni afektivni poremećaj. Znači, kod čitavog niza poremećaja je moguće koristiti ovaj lek, opet u zavisnosti od doze. Tako da je teško komentarisati za konkretan slučaj. Teško je komentarisati za konkretan slučaj. Teško je, pretpostavljam, koliko je izazno ovamo doktorima da odrediti odgovarajuću dozu, na primjer. Pa to je deo naše svakodnevne prakse i deo naše profesije. To je ono što je značajno pre svega i jako je važno da u tom smislu mi lekari pratimo pacijenta. Dakle, kada ga vidimo prvi put, da, psihičko stanje. U tom smislu je mnogo komplikovanije nego kada lečimo neku boljku koja je vidljiva na telu. Tako je. Slažem se sa tim i to jeste izazov našeg posla.
Sad ćemo se vratiti opet na ovu zloupotrebu. Znači ima oni koji, a i o tome smo isto pisali, pa onda je MUP sproveo nove mere i kazne, recimo, za one koji koriste lekove za smirenje, a da imaju te lekove kod sebe bez ikakve recepture. Koliko se to, ajde da kažem, zloupotrebljava i koliko je celokupna ova situacija koja nas je snašla u poslednje tri godine uticala na to da svi posežemo ka tim lekovima za smirenje, nekako da to shvatamo olako? Meni je drago da se o tome više priča u medijima jer je to važno. Nekako ljudi zaista olako doživljavaju te lekove za smirenje i to je nešto što gotovo svakodnevno ljudi imaju u svojim porodičnim apotekama, da to tako kažem, u kućnim apotekama. I često dolazimo u situaciju da kada pitamo osobu da li uzima nešto od psihijatrijske terapije, on to negira, a onda kada malo uđemo u dublju razgovor, pa kaže, ali kad ne mogu da se uspavam, onda uzme nešto iz ove grupe anksiolitika. I to tako već godinama. I to uopšte ljudi ne doživljavaju kao lek. Ne doživljavaju u stvari kao nešto što bi trebalo da prijave kada dođu na razgovor. Razgovor je da počne da se uspavaju, na primjer i to. A evo sad ću pitati. Nekako se normalizuje, uzima se te lek za smirenje. Opet, s druge strane, postoje, ajde da kažem, neke stvari koje mogu da se uzmu umjesto toga, da nisu toliko štetne. Uzet ću za primjer melatonin, na primjer. I on služi za spavanje. Znači, uopšte ti informisano su kod toga šta rade lekovi za smirenje jednom telu. Jeste, jeste. To je ono što je potrebno. Uzme se jedan bromazepam od 3 miligrama. Šta se dešava 48 sati kasnije? Ono što je potrebno, znači kada se uzme recimo anksiolitik koji ste naveli, on u narednih nekoliko sati ima svoju funkciju da umiri čitavo naše telo. Između ostalog, on opusti i mišiće i uopšte mi doživljavamo umirenje. I to jeste nekako njegov zadatak. Međutim, ono što je, i to ponekad ima smisla kada nam se dešava da smo uznemireni s vremena na vreme, u nekoj stresogenoj situaciji, je potpuno adekvatno. Međutim, ukoliko se uoči da je taj lek nama potreban svakodnevno i da je to tako kontinuirano, to znači da je potrebno u terapiju redovno uvesti neku drugu vrstu lekova koji će pomoći da ta anksioznost ili razlog, recimo nesanica, što je već razlog zbog čega smo uzeli taj lek, se drži pod kontrolom na jedan adekvatan način koji je opet isključivo pod nadzorom psihijatra. Kako utiče na urološke? Pošto ste rekli da kada uzmemo bromazepam, on na neki način nama opušta mišiće. Ali kako utiče na naše neurone, na našu neurologiju? Svakako i u neurološkom smislu. Znači, on ima zadatak da mi globalno osetimo taj doživljaj opuštanja i to je ono što pomaže između ostalog i kod, recimo, hroničnog bola i kod nekih drugih stanja. Naprimjer, neretko se dešava da i lekari drugih specijalnosti propisuju anksiolitike. Recimo, često internisti kod hipertenzije propisuju anksiolitik, što ima smisla zato što dolazi do relaksacije i samim tim i do pada srčanog pritiska. Da li dugotrajna, da kažem, upotreba tih, recimo, sredstva za smirenje, bromazepama ili bensedina, mogu da negativno utiču, odnosno da pogoršaju anksioznost ili da dovedu do pada raspoloženja? Naravno, dugotrajna upotreba u mnogo čemu škodi. Između ostalog, kada je u pitanju anksioznost, pre svega ono što je prva stvar koju treba da kažemo, to je da oni neće rešiti anksioznost. Oni će pomoći samo trenutno, ali ono što je sama suština neće rešiti. Dakle, anksiozni poremećaji se rešavaju lekovima iz grupe antidepresiva. Eventualno, malo pre smo spominjali, nekada kada je ta anksioznost u sklopu još nekog poremećaja, možda je potrebno uvesti i malu količinu i antipsihotika ili još nekog drugog leka, opet kažem anksioznost, nekada pojavljaju u sklopu nekih drugih poremećaja, ali je poenta u tome da, znači, ukoliko je i samo anksioznost prisutna kod anksioznih poremećaja, dakle, lek bi bio antidepresiv, a anksiolitici su samo kao pomoćni lekovi koji treba u početku, dok antidepresiv ne pokaže svoj učinak, jer je njemu često potrebno dve nedelje, pa i više od dve nedelje da bi pokazao svoje dejstvo, potrebno je da bude mala pomoć, da se kao mala pomoć u stvari uključe ovi anksiolitici i u nastavku, znači kada je potrebno malo umirenja još dodatnog, onda se uključuje anksiolitik. I evo, doktorka, recimo, što je pokazala vaša praksa? Naprimjer,
sad smo ispričali da je na neki način jako izazovno uspostaviti dijagnozu, dati dobru, ajde da kažem, dozu leka. Koliko vam je izazovno da ispratite pacijenta u smislu što se on vama javlja u nekom određenom periodu? I šta recimo kad se ne javi, kad ne dođe? Kako? To je uvek delikatno. Da, uopšte naš posao je takav da moramo biti vrlo pažljivi u načinu kako uopšte posmatramo pacijenta u celosti, kako donosimo odluku o dijagnozi. Postoje tačno određene pravila i zakonitosti po kojima se to radi. Dakle, to jeste deo naše profesije i to je vrlo jasno određeno. Ma kako možda od spolje izgledalo kao da je to proizvoljno, zapravo nije. Vrlo je precizno i postoje vrlo precizni elementi koje mi sagledavamo da bismo dijagnostikovali i pored toga, znači pored sagledavanja i našeg pregleda, uključujemo i dodatnu dijagnostiku koja nam u tome pomaže. E sad, ono što ste me pitali, koliko je izazovno kasnije ispratiti. Naravno, ono što je uvek problem jeste kod onih ljudi koji izbjegavaju da dolaze na kontrole. Jer onda se događa upravo, i to je ono što je važno ovdje možda spomenuti, kada osoba dođe prvi put na pregled, nekada to nije u potpunosti adekvatna terapija, kao što nije ni kod lekara koji se bave drugim oblastima u medicini. Dakle, potrebno je da se dođe na kontrolni pregled kako bi se korigovala i prilagodila terapija. Nekada nam je potrebno neko vreme da se prilagodi terapija. Pored toga, nije dovoljno da to što nam je danas dobro sa određenim lekom, da se više ne pojavimo na kontroli. Zato što vrlo je moguće da taj lek koji danas pokazuje adekvatan učinak, da recimo nam bude prejak kroz 2-3 nedelje i da je potrebno da se koriguje, da se recimo smanji doza ili nam bude slab za 2-3 nedelje jer se nešto pogoršava pa je potrebno da se nešto doda, pojača. To je znači jedan proces. Jako je važna saradnja. To je ono što je jako važno. Ali da li u slučaju, na primjer, da se ne pojavi pacijent, da li vi to prijavljujete nekome? E sad, To je dragoceno pitanje. Moramo da kažemo ovdje da postoje osobe kojima je izrečena mera obaveznog javljanja. Dakle, to je mera obaveznog lečenja u van institucije, dakle na slobodi. Da. To su ljudi koji su gdje je nužno da se jave recimo jednom mesečno psihijatru u tačno određenoj definisanoj ustanovi i onda ukoliko se oni ne jave, to je onda alarm i tu onda to je znak da se prijavi i da se onda dalje preduzimaju mere. Znači i onda se tu uključuje i sudstvo i zdravstvo. Ali prijavljujete, to je isto što je bitno. Tako je. Znači, ali to je samo za one ljude kojima je izrečena mera obaveznog lečenja. Ali pretpostavljam da to u situacijama kad neko ima neki težak mentalni poremećaj ili neku duševnu bolest, a da nije za hospitalizaciju, ali zato mora da pijete psihotike. I onda kako možete da kontrolišete da li ta osoba pije taj lek? Uvek je važna i saradnja sa porodicom. To je ono što je veoma važno u našem poslu. To je da imamo adekvatnu saradnju i da porodica bude svesna potrebe da ta osoba uzima lekove. Nekada i pacijenti, iako u samom startu, možda na početku hospitalnog lečenja, nisu svesni značaja uzimanja terapije kroz vreme, kada oni shvate kakav je to boljitak za njih, onda oni sami prihvataju da uzimaju terapiju. Međutim, ono što zaista jeste... A u slučaju, na primjer, da nemaju članove porodice, šta onda? To je vrlo kompleksno. Tu se, ukoliko je potrebno, onda uključuje i Centar za socijalni rad. Znači, i mi to prepoznajemo i mi onda... Znači, imate mehanizme. Postoje mehanizmi kojima se to reguliše. Znači, to je sve već nekako regulisano različitim mehanizmima. Svakako, ono što je nama najdraže i najdragocenije, to je kad imamo dobru saradnju sa pacijentom. Šta je pokazala vaša praksa? Da li sistem u tom smislu funkcioniše? Sistem u tom smislu funkcioniše. I zaista to su već sistemi koji su već razrađeni. E sad, naravno, uvek se pojavi neki novi slučaj gde nismo do sada, recimo, gde osoba nije u sistemu, gde još uvek nije prepoznato da osoba ima neki mentalni problem, a da onda dođe do toga da se dogodi neka situacija koja može da bude da ima i tragične posledice. Doktorka, hvala najlepše. Hvala vama. Što ste bili gošće 150 minuta.